sam stvari zaboravila. Nadam se da će se Krenki setiti da pozove muzičare. Neću stići da sredim grivu na vreme. Opusti se, draga moja. Mi sve postižemo. Jednu pomiju smo napravili frizuru u toku venčanja. O, istina, istina. Stvarno su najbolje. E, Matilda, moram da ti priznam. Već se osjećam kao da smo rod. Stvarno? Naravno, ja sam Steven Magnet. Krenki je najbolji drug. Ti si Steven Magnet? Ma da, šta si očekivala pčelo medveda? Ja znam Krenkije 100 godina. Sigurno ti je pričao onda kada me je spasio iz ledenog jezera. Ti si Steven Magnet. Oh, znam, znam. E, to je ličina Krenkija da izostavi male detalje, na primjer da sam, pa znaš, morsko čudovište. Obožavam to starog mrgoda. Aj, izvini, Stivene. Pretpostavila sam da si poni. I nisam znala da ste prošli takve pustolovine zajedno. Oh, draga, ne znaš ti ništa. Ali znaj ovo. Jedino znaš ti ikada, Mario, dok smo bili u pustolovinama, jeste da pronađe tebe. Stvarno? To! I da pronađe lek za ćelavost. Stvarno je divan, zar ne? Kroz šta sam sve prošla? Kroz šta sam naterala njega da prođe? Jedino je važno to da smo zajedno. Nije venčanje ono što je važno. Brak je važan. Nebesa slatka! Ako u to veruješ, imam maglu da ti prodam. Pa zar ti misliš da je ovim ponijima koji celog dana putuju ponivil obučeni u neudobnu odeću da bi sedeli na dosadnoj ceremoniji važan brak? Ne. Draga, važno je samo venčanje.